Došlo je vrijeme da vam pokažem i rezultate naše tetovaže sa kanom. Ko nije gledao, neka obavezno pogleda prethodni video kako bi znao o čemu se radi. Moram biti iskren, malo sam je zeznuo tako što sam slučajno ruku udario od stolicu i malo se razmazala, ali sad ćemo da vidimo mi kako je to na kraju ispalo. Kao što vidite, ovaj deo ovdje se malo razmazao i to me jako sad nervira jer upropaštava bukvalno celu tetovažu. I vidite da se to sad osušilo i idemo da skinemo. Još malo je to nekako, kako da kažem, lažnjikavo i evo ovaj deo ovdje se na primjer nije skroz osušio, ali ajde skide se nekako. Naravno prste sam opet sjebao i morat ću ovako da idem sad par dana. Evo ga, to je konačan rezultat naše tetovaže, iskreno malo mi se ne sviđa, mislim ne malo, puno mi se ne sviđa ovaj deo što sam slučajno zakačio za stolicu, ali dobro šta sada se radi. Realno ovako kad gledate iz daljine brutalno izgleda, ali brutalno. Ne vide se ovako iz daljine ni ove neravne linije, bukvalno top. Pišite mi u komentaru šta sljedeće crtam.